samo tim ambicijama od toga utakmice nekada izgubila, tako da Zvezda u slučaju danas da potpuno se igru za i za fori i za moći plavu za prvu pozicu. Ja se da je baš napak. Nije malo. Ali bit će na peti. Ali da je ima na sigra, tako da. I sve na to je uvijek ima. Ali mladost je prvo velike tradicije, druga stvarno jedna jako lepo kopovim se, pa se jako lepo igra. Tako dobar vatak po igra. To se čeka. To se je pravo mladost, je to ničo lepo. Žije i mislim se da sam ne znači. Jebo, Jugoslove koristim ovu priliku da pitamo, već prošlo dovoljno vremena da ste i tekli neke iskustve kako mičine, koji je dobro to što srpski futbol i ste se radi godine